I ćao drugari, ne znam za vas, ali ovdje u Novom Sadu je pakao, nema ljudi na ulicama, skoro pa vanredno stanje. Ja sam malo snimio ovdje par kadrova da vam prenesem deo, a da kažem, atmosfere. Zaista je toplo i izašao sam bukvalno na par minuta samo da snimim ove kadrove. I nisam išao u kancelariju da vam snimam novi video, nego sam otišao u obližni kafić, malo se počastim jer sutra mi je rođendan. Naručio sam jednu kafu, limunadu, poneo telefon, stavio slušalice, poneo kameru da vam snimim ovo i poneo sam jednu svesku u kojoj pišem uglavnom ideje. Danas sam pisao o idejama za Bigger by the Day i pisao sam vam o ovom izazovu, šta danas da vam snimim za 60 sekundi. Izazvao sam sebe na jedan veliki izazov i nadam se da ćete uživati. Uživajte! Želim posebno vama početnicima da pokažem na najjednostavniji mogući način kako da izračunate koliko kalorija treba dnevno da unosite. Odete na sajt kalkulator.net, popunite sva zadata polja. Kalkulator će vam izračunati koliko kalorija treba da unosite da biste održavali svoju kilažu. Ako želite definiciju, onda idete naravno u deficit i oduzmete 500 kalorija. Ako želite masu, odnosno suficit, dodate još 500 kalorija. Ove vrednosti u većini slučajeva nisu tačne, ali za vas početnike dovoljne kako biste otprilike znali neke vrednosti od kojih da krenete. Narednih 14 dana unosite zadati broj kalorija. Ako se vaša kilaža pomerila za kilogram gore ili dole u zavisnosti da li ste na masi ili definiciji, onda je kalkulator bio tačan. Koliko se nije desila ta promjena od 1000 grama, nego recimo samo 30% od toga, vi morate dodati onih 70% na onih 500 kalorija suficita ili deficita. A recimo ako se kilaža promenila ne za 1000 grama, nego za 140%, onda morate oduzeti tih 40% od onih 500 kalorija deficita ili suficita. Veoma težak i nezahvalan izazov snimiti ovo 60 sekundi. I drugari, recite mi jesam li uspeo u minut da objasnim veoma kompleksnu temu. Kad sam krenuo da, pišem u lokalu, ja sam gledao, čekaj, da li mogu da 3 puta povećam vreme za koje treba da objasnim ovu temu za recimo 3 minuta, jer je nemoguće prosto. I onda izbacujem reči i na kraju sam uspio, ja sam zadovoljan. Nadam se da je sve ok ispalo. Zaista se potrudio oko ovog klipa, tako da eto, neću puno da vas davim u ovom klipu. Mogu bi ja još svašta da snimam, da vlogujem, ali eto, odradio sam tu neku cinematiku, uvodnu scenu, da vam se svidi, i naravno odradio ovaj minut izazov. Zaista dosta truda sam uložio u ovaj minut, tako da lupite like i naravno ne zamerite što više ne snimam. Kada je u pitanju vlogovanje, znate sami da kada je u pitanju Bigger by the Day, preko 30 minuta ću izbaciti vlogovanje i svašta što ide uz to. Posebno imam trening vlogove, posebno Q&A i tako dalje. I želim da ovaj serijal zaista uspe, da u tih minutu ubacim nešto veoma korisno za sve vas, da ne gubite negde vreme, nego jednostavno da samo uđete i za minut dobijete odgovor na ono što tražite. To je to, ljudi. Napišite mi ideje u komentarima šta bih mogao da snimim u sljedećem klipu, minut sreda u 3. epizodi. Verovatno će biti trening, tako da napišite, ali nemojte sad čučanj bench, što je više da kažem malo powerlifting, ajde nešto bodybuilding. I ja ću to naravno da istražim i pokušati da dam najbolje informacije u 1 minut. Također, zapratite me na Instagramu i pogledajte ovu objavu koju ću objaviti u sklopu objave, dakle 60 sekundi, i u komentarima možete pitati još bilo šta vezano za ovu temu i tamo ću svima odgovoriti. To je, ljudi, vidimo se sutra u cheat mealu i uživajte, imajte prijatno veče i naravno rasladite se, pijte dosta tečnosti i unosite dosta vitamina, minerala, jer kako se znojimo izbacujemo tečnost kroz usta, izbacujemo i te minerale. Tako da to je to, ljudi, lupite naravno like, podržite me, pretplatite se na kanal ako već niste i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, ljudi!